Sedmi dan. Petak je, da, petka je prošla. Od petka si počela? Da. A ja sam počeo od subote. A ti, Ana? Ja od ponedeljka. Od nedelje. Od nedelje. A šta laptop i to koristiš, a? Pravim specifikacije na laptopu. Šta ide sad u ovom, ajde, Ana, ko će kaže? Ana, kaže mi, šta ide u ovom sad? Danas smo se videli kad je počeo utovar, koliko je bilo tad? Pola jedan? 12, pa pola toliko. Jedan? Toliko. Pa sad ima sigurno 15 tone roba. 15? Od toga su, evo, računaš li vodu? Da, 13 tone voda. Ne znam koliko je voda. Hvala. Samo od Bugari je došlo, ako se ne varam, 10 tone vode. Juče, jel da? To je onaj šleper juče. Da. Znači, to je potovareno. Plus... Nema onda u šleper 15 tone. Plus... Onda ima više. Više ima. Onda ima dobro, mnogo više. Vode ima mnogo. Garderoba, bebi higijena, bebi hrana, higijena za odrasle, hrana konzervirana, gotova jela, slatkiša su dosta iz Bugarske poslali, to su neke slatke torte. To je onaj šleper juče što je stigao, jel? Da. A danas je stigao neki, ili sad treba stigne šleper? Danas je stigao sa vodom isto iz Bugarske. I opet treba, danas je kombi stigao iz Bugarske. Taj kombi je već natovaren? Da. Dobro. A sad treba da stigne neki kamion, ali ne znam šta ima. Da, rekli su mi da treba da stigne iz Bugarske. Isto, da. Svašta ima. Dobro. Spisak je onaj što si mi danas rekla, je li tako? Ko su donatori? Donili su iz Doma zdravlja. Iz? Iz Doma zdravlja. A iz Doma zdravlja, da? Da, iz Tigre, isto što su skupili... Kolo srpskih sestara sutra skupili. Verovatno. Ne znam što, dobro. Isto je isto što su radnici skupljali, isto su nakupovali hranu. Radnici čiji? Iz Tigra. Iz Tigra? Da. A to je ovo sindikat? Ne, ovo je posebno. A posebno je... Pa drugi sami organizam. A koji Tigar? Sam rekla. Ne znam, stvarno. Dobro, nije bitno. A kad stiže ovaj drugi? Ne znamo. Očekivali smo ga u pola šest, ali... Sanja me zvala, kaže da je pre 10 minuta prešao granicu. Dobro. Dečko, ti kako se zoveš, bre? Vladimir Cvetković. Koliko si dana ti ovde? Ovo je treći dan. Treći dan. Iz koje si škola? Tehničke. Jesi sam došao, organizovano, šta je bilo? Sam, dobrovoljno. Dobrovoljno? Da. Koliko tu ima tvojih drugara? Pa ima ih dosta iz tehničke škole, su baš više. Koja škola još? Dobro, Ana je rekla danas. Ekonomska, 8. septembar, ne znam baš. Ima tu deci, ima... Tehnička tvoja. Pa tehnička, neko se. Ima, ima šup, ima ekonomska, ima... Dobro, tu su i tvoji volonteri, tako? Tu izveđači su bili. Da, da, izveđači. A što je tvoje? Dobro. Pa tamo pokloša. Jel vam daju nešto da jedete? Jel jedete odakle? Da. Da, da. Sve ima. Sve ima? Sve obezbedjeno. I sokove i sve. Sve? Ne možemo da se požalimo na ništa. Dobro. A šta je ovo? Kad će ovo da ide? To ide u Kadrakš. Ana? Nećemo ići kući dok ne stojimo. Dobro, a ovo za... To čeka sledeći šleper neki, a? Da. U četvrtak. Kad? Četvrtak. U četvrtak? Ne zna se još gde. Šta ima ovde, sve... Gde najpotre, ima svega. Najviše hrane za bebe, pelena, vlažnih maramica... Jel tu ima nešto vek trajanja da... Sve je pod rokom trajanja. Ništa se ne kvari ovde, jel da što čeka? Pa ne, preporučamo ljudima da donose stvari koje su malo duže veka trajanja, da se ne kvari. Kvarimo robu, sklanimo na stranu. Koliko sam razumeo, Anu, najviše voda stiže. Da. Najviše voda. Voda i sredstvo za higijenu. Dobro, odeća i obuća sad manje, pošto smo tako i apelovali, jel da? Dobro. Ali i dalje je ima. Ima. Ali je i dalje ima. Dobro. Ništa, idemo, čekamo šleper, ovaj novi. A kad se ovaj završava? Pa, ostalo još malo da tovarimo odeće i to je to. I to će da ima koliko? Preko 15 tona će biti. Samo je voda skoro toliko. Više. 20. Pa dobro, 20, on skuplja 20. Pa da.
do kraja ćemo dok ne punimo. 25. 25. 25, toliko kamion, da, 25 tona. Dobro. Da, onaj prvi što je bio. Svaka vam čast. Trudimo se. Bravo.